Ako ti promašiš svoj poziv životni, nije dobro, onda ga menjaj. Dobro je ako shvatiš da si promašio, pa ga onda, ali onda menjaj. Ali shvatit ćeš kad tad. Problem je kad shvatiš 40 godina, 45, mislim, lupa. Da. I kao šta sad, mislim. Zato je taj period mladosti užasno važan da se čovjek odredi. Imam problem s tim kad mladi gledaju nekog s poštovanjem, a to, taj nije zaslužio poštovanje. Mislim, mnogi nisu. Danas i na tim nekim storima koji su medijski najvažniji se pojavi neko, ne jednom, nego često se pojavljaju ljudi koji uopšte ne zaslužuju da tu budu, nego jednostavno, da, u stvari možda i to hrabro treba da kažem, ne zaslužuju zato što i čime to da opravdaju. Pričam, znaš, ono, i za estradu, i za ovo, i za ono. Nije, što kaže Vladeta Jerotić, obrazovan onaj koji je pročitao mnogo knjiga, završio fakultet i tako dalje. Obrazovan je onaj koji ima obraza. To je suština obrazovanosti. Dakle, neko koji je u tom pozitivnom smislu seljak, koji je zemljoradnik, može da bude mnogo obrazovaniji od čoveka koji ima 3 doktorata. Kako izgleda taj prijemni čuveni na FDU? Ja nisam ni znao gde je FDU. Ja sam to saznao zbog tih konsultacija. Ti odeš na fakultet i se tamo konsultuješ, raspitaš se za sve što tebe interesuje. Prijemni, jeste to jedan stresan period. Koji su sličnosti mladih, na primjer, u Južnom vetru i u onom životu? Ima mnogo identičnosti, da tako kažem. Imamo baća koliko hoćete. To ljudi koji se bave kriminalom, trgovinom, drogom, oružjem, žive takav život i tako dalje. Dakle, to je tema, mislim, vam se bavi. Dragi gledajući i slušalci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Šta posle faksa. Moje ime je Veljko Belojica, ja ću danas biti vaš domaćin. Danas je sa nama glumac, veoma poznati, Miodrag Radonjić. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Htio sam nekako od početka tvog životnog da krenemo. Kako izgledalo tvoje odrastanje? Gde si odrastao? Pa ja sam odrastao rano detinjstvo u Zemunu. Mm-hmm. Sam proveo prvih par godina života tamo. Tada je to bilo onako, kako kažem, već kraj Zemuna. Mislim i sada je tamo gde se okreće 15-ica. Mm-hmm. Ovaj taj deo. I posle toga smo se preselili na Konjarnik, na praktično drugi deo grada skroz, i tu sam na neki način odrastao u smislu socijalizacije, ono prva neka društva, vrtić pa škola, pa je to tako dalje kako ide, tako da sam, da kažem, na Konjarniku ono stasao. Mm-hmm. I u koju si srednju školu išao? Išao sam u treću. Treću gimnaziju, tamo kod Cvetnog trga, s tim što sam ja išao 3 godine, pa sam onda upisao faks. Ja sam ranije upisao, pošto FDU možeš i da konkurišeš pre nego što završiš gimnaziju, polaže se neki diferencijalni ispit, čisto kao da se ispoštuje to da i četvrtu godinu moraš neke te predmete da... Dodadiš pre nego što... Pa da, ali to je u principu formalnost. Mislim, to su neka osnovna opšta obrazovanje, neko ono iz književnosti, ja mislim iz engleskog, tako nešto. Aha. Tako da sam sa Konjarnik Republike, kako ovaj poznat. Ja sam te pitam, zašto baš gluma? S koliko godine si ti odlučio da se baviš glumom? Pa ja sam kao isto onako omladinac, što se kaže, u stvari, ne znam koji je to uzrast, negde tamo 7., 8. osnovne. Znači, dobro. Nisam baš bio dete, ali ono, i dalje sam bio dosta mlad. Sam krenuo na u školu glume, prvo dečiji kulturni centar, uh-huh, jednu godinu, i onda sam posle toga išao kod Mike Aleksića u studio, on je isto u dramsku sekciju, to školicu glume, i kod njega sam bio 3 godine i onda sam upisao fakultet. Tako da u suštini se nisam previše dugo bavio amaterski, odnosno u tom smislu ima dece koji idu od ranog detinjstva. Ali u principu, generalno ja mislim da te školice glume i to više treba da služi da se tu razvija neka mašta, da se razvija neka kreativnost i da tako deca budu više u nekoj igri, a da to ne bude usmereno ka tome da ćeš ti da postaneš glumac kao, da, ili reditelj ili nešto iz oblasti umetnosti u tom dramskom smislu. Tako da mislim da je tu važnije da se to dešavaju nekad ti procesi oslobađanja i nekog govora i neke, treme, nastupa u tom smislu, ali ne da to bude nešto ambiciozno. A misliš da su generalno te škole glume takve sad ili guraju decu kao da, baš da... Da, pa i bilo, i kad sam ja bio mali je bilo takvih školica koji su, sad da ne imenujem, uh-huh, ja,
ali ovaj, ima ih i dalje. I sada mislim, čini mi se, pošto moj brat ima ovaj, malo stariju decu, tako da onda znam tog uzrasta kako to te školice glume funkcionišu i onda mi se čini da oni svi malo imaju previše neke ambicije u odnosu na to šta treba da bude ta... Ali misliš da se time uništava ono detinjstvo, kao baš da gurate, kao mlade? Pa vidi, svakako, mislim, dobro, to je i do roditelja, to, nije da. To sad, naravno, one, ta deca koja odu u te školice, pa oni su u sklopu neke forme, tamo funkcioniš u sklopu tog sistema, ali ako tebe roditelj kod kuće, na primjer, ohrabruje i kaže, idi sine, ti si tatin glumac, idi ti tamo od glumbi, si neke gluposti, ovaj, onda je to pogrešno, ovaj, ali ako to dete shvati da u tom okruženju može da se to nešto lepo igra, da se upozna s nekim, da razvije neko prijateljstvo i tako dalje, onda je to već korisna stvar, mislim. Kako je tebi bilo iskustvo? Pozitivno, mislim, očigledno. Pa jeste, da, mi smo, ja sam ovaj, dakle, eto, prvo u toj Dečijem kulturnom centru bio, tad sam bio, eto, malo mlađi, znači u osnovnoj školi, i onda smo, imali smo super pedagoga, to je žena s kojom ja i dan danas imam kontakt, ovaj, super odnos, Snežana Bećarević, ona je baš pedagog, baš se time bavila, pedagogijom i to za decu, i ovaj, ona je sa nama radila te, upravo ovo što sam sad rekao, znači da se mi tu zapravo lepo igramo, da se družimo, da se oslobađamo, da malo mislimo svojom glavom, da nešto, mi smo često ovaj, tekstove koje smo radili, mi smo ih na neki način i smišljali. Smišljali smo. Ona možda nama zada neku situaciju i tako, ali nekad smo i situaciju, znači jedan kreativni proces od nula do onog što je potrebno. Dakle, nismo imali nikako neka sad to pomagala, kao recimo danas neko uzme pa radi neku predstavu, odnosno radi neki tekst koji je neko napisao. To, da. Mislim, mlad čovjek ne može, on ne zna ni on šta misli i osjeća, a kamoli da čita u tuđe ime šta neko misli i osjeća. Kad si ti prelomio u glavi u srednjoj školi da hoćeš da upišeš FDU? Koji je to bilo taj prelomni trenutak? Da. Pa svakako ovaj, sam, mislim, nisam imao nešto za sad da prelama mnogo u tom smislu da je to neka jako bila za mene velika odluka, samim tim što sam išao posle treće gimnazije. Jel tako? I onda nekako si rasterećen u smislu, pa šta, ja nemam, mislim, ništa da izgubim, ja ću ići posle u školu ponovo, ovaj, i tek ću u četvrtoj godini zapravo se suočiti s tim šta ću da studiram stvarno, jel? Da. Ali sam, tako da sam donao to odluku, pa što ajde idem ja da ovaj, na prijemni, što da ne idem kad može, mislim, jel, smem pre ovaj, završetka gimnazije, plus mi je drugar sugerisao, tada je primao klasu te godine, profesor Petrović, koji važi i dalje za jednog od najboljih profesora generalno u istoriji FDU-a, tako da ovaj, još je on tad bio onako baš u punoj snazi kao čovek i profesor, jel? I nekako mi se učinilo da je jako dobro za mene kao karakter da imam profesora takvog koji je onako jedan ozbiljan autoritet. I to je bio još jedan dodatni razlog zašto sam ranije išao na prijemni. Ovaj, tako da nisam imao tu, da odgovorim do kraja na pitanje, nisam imao to suočavanje s tom odlukom onako neko teže, nego onako to mi je došlo dosta spontano. Prirodno ti je došlo, da. Da. I naravno nisam, mislim, hoću kažem, nisam ovaj, ja išao sa tim predomišljajem da ću sigurno da upiši da je to kao ceo moj život i sudbina, nego prosto... Išao si da probaš. Pa da, da probam. Kako izgleda taj prijemni na čuveni na FDU, ti kad si došao, kako, bukvalno, od početka do kraja, da nam ispričaš sve ono, širi život. Evo, sad ću pokušati da se setim baš svega. Prvo, sećam se, što je dosta zanimljivo, ja nisam nikad bio, nisam ni znao gde je FDU, gde je akademija. Ja sam ovaj, to saznao opet od nekih ljudi koji su išli sa mnom u grupu kod Mike, pa su oni znali i tako, i zbog tih konsultacija, to se zove konsultacije, mislim da to je isto i sad isti princip, da ti odeš na fakultet, ranije, dosta ranije, na primjer u martu, ja mislim da sam ja išao prvi put u martu, aprilu, i ti se tamo konsultuješ, odnosno
raspitaš se za sve što tebe interesuje, u smislu, baš je Pele bio na mojim konsultacijama, nekad je asistent, nekad je glavni profesor, ali ovaj, u mom slučaju bio Pele, i onda kad bi pitali, bilo još tu drugih ovaj, kandidata, šta vi preporučujete da se prema za prijemni, šta mislite da je najbolje, šta se očekuje, i daš tako neke osnovne stvari. U suštini sve to piše na nekom sajtu, ne znam da li je tad bio sajt, ali je bila neka oglasna tabla, ne znam, nešto. Ovaj, ali u principu to i služi malo možda i da se upoznaš uživo s tim čovekom, profesorom, odnosno profesorkom, zavisi ovaj, od klase. Tako da je to bio moj prvi susret sa generalno faksom, sa FDU-om, ovaj, i onda posle toga nekako taj prijemni jeste to jedan stresan period, ovaj, u slučaju naročito, mislim, ne znam, u stvari ne govorim za drugi, jer nemam pojma, nisam išao nikada više na neki prijemni za fakultet, ali pretpostavljam da je generalno svaki prijemni stresan, a ovaj je nekako specifično stresan zato što prvo je to polaganje nekom praksom. Jel? Ti nemaš da radiš nemaš, test, da radiš tako neki da... test ili ne znam šta. Ovaj, nego se spremaju ti monolozi, sprema se pesma, to je za taj širi izbor. I ovaj, i dosta malo sablasno, to je ona zgrada, ne znam ko je bio tamo na FDU, kako izgleda. Mislim, ona je lepa zgrada, ima neku svoju dušu, a s druge strane je tako iz tog socijalističkog vremena, oni veliki, oni hodnici, znaš, oni veliki, ovaj, visoki plafoni, to ima taj jedan hodnik gde ti ideš ka ovaj, sceni, gde izlažeš svoj prijemni, ovaj, i taj hodnik je dugačak jedno, pa je, nemam pojma, možda 40-50 metara. I sad ti kao ideš, kao da ideš ono na giljotinu, razumeš? Kad dolaziš, da. Da, da. Ovaj, i onda kad dođeš tamo, pred scenu ima jedna klupa gde ti sediš i u principu čuješ ovog koji je pred tebe na sceni. Što je isto malo, mislim, sve to ima svoju verovatnu formu. Ja sad ne mogu da tvrdim, ali sam donekle siguran da je to namerno tako. Aha. Da je to namerno tako, da ti prosto moraš da se nosiš tim pritiskom. Da. I toga da ti čuješ drugog kolegu koji nastupa tamo, koji ovaj, govori svoje, pa čak čuješ i glas profesora koji mu daje neki, smernice, neku indikaciju, neki, da. Ili ga prekida, kaže hvala, dosta je. Pa znaš, joj, evo sad odmah mi se otvaraju ovaj čakre pamćenja, kad je, pa je to bila fora, kao, kad te prekinu, kao, znaš, da. Pa, jer to sad, tu možeš da imaš neku referencu, ako nekog prekine posle 5-6 rečenica, šta li to sad znači? Aha. Da li to znači da je to bilo dobro ili loš, ili obrnuto, ako te pusti do kraja da kažeš šta ima, jer obično ne pusti do kraja da kažeš monolog, jer dolaze razni, mislim, to je ovaj prijemni. Ja mislim, ja kad sam polagao da je bilo, ne znam, da li 400-500 ljudi. A koliko upa da je, 10-12? 10-12, zavisi od klase, nekad i 8, zavisi od selekcije. Ovaj. Ali hoću kažem, veliki broj ljudi dolazi i mnogi, znaš, dođe neko spremi monolog koji traje 6 minuta, mislim, pa ko će to da sluša i da gleda, mislim, znaš, nego i oni prekinu, hvala vam puno, u redu je, dajte sledeći zadatak i tako. Ovaj, tako da, eto, šta me još vezuje za taj prijemni. Mislim, ti kad si bio na toj klupi, baš ono, pred sam izlazak na scenu, kako ti izgledao to, ono, šta ti se mutilo po glavi? Bilo je bilo specifično, ovaj, moje osjećanje, zato što ispred te klupe ima jedan izlog ovako stakleni. Dobro. Odnosno, to je staklo, ovaj, kao prozor, ali nije prozor, razumeš, znači stakleni zid u stvari. I iza, odmah, tik iza tog staklenog zida je moj drugar koji je polagao produkciju, ovaj, parkirao svoj zatamljeni VR6 Golf. I pazi ti, moja iznenađenja. I to ga je zavuka između neke bankine, nešto, ne smeni da se staje. Ma da, dobro, kad je prijemni na fakultetu, tamo na FDU, tamo je gužva, ima mnogo smerova, pa prijemni u isto vreme i ljudi tako staju po. I on ga je parkirao ispred burazer, znači bukvalno ispred te moje klupe. Tako da sam ja, možda mi je čak i pomogao, ali sam, znaš, ja sam razmišljao, pa da li je ovaj, neću sad da ovde pričam, ali kao, je li on normalan? Vidi da je stao i tako.
Tako da me je možda čak malo i rasteretio misli o tome šta kao treba da sledi. I ti kad si izašao, znači taj širi krug je samo za studente FDU-a, je li tako, da posmatraju? Kako to izgleda ili... Da posmatraju? Pa da, kao pri... taj... Mislim da, da može da se gleda, da puste. Nekad profesori ne puste, ne mogu sad da se setim. Ovaj. Mm-hmm. Mislim da sam i ja čak gledao posle kao student druge te, mada to bude dosta dosadno. Aha. Mislim, dosta naporno. Da prođe 500 ljudi. Da Ma ti... da, sad ti tu sedim nešto, mislim, pritom, ne znam, ovaj, većina su netalentovani, jel? Ovaj, tako da je dosadno. Ali dobro, ima ljudi koji vole to da, da gledaju fenomenološki ili tako, da prosto se osete bezbednije u tom mraku od ovih koji su, znaš, ovaj, ali ja nisam nikog nešto video. I to su dosta jaka svetla, reflektori, ovaj, koji su upereni baš na scenu i na deo gde trebaju ti kandidati da izlažu svoje zadatke, i onda ti ni ne treba da budeš koncentrisan na to šta je iza, nego eto. I ti kad si došao tamo, da si znao da kao to je to, lepo sam izložio ili si imao tremu? Pa imao sam tremu, ne mogu sad da tačno se setim tog možda trenutka treme, i mislim da i verovatno jesam imao jednu neku onu zdravu tremu, ali da sam imao neku tremu koja podrazumeva da mi drhti glas, da ja sad nešto se tresem ili da imam ono manjak samopouzdanja, tu vrstu treme nisam imao. Nekako i to i jeste suština. Ovo, zato te i stavljaju u tu poziciju. Ako imaš tu vrstu nekako treme, onda to i nije dobro. Mislim, onda nisi na dobrom mestu. Bolje idi radi nešto drugo. Jer tu i treba da pokažeš svoje nekako pravo lice i neki svoj stav. I, jel? I ti kad si dobio taj poziv da si prešao uži izbor. Da. Bio sam naravno vrlo... Na sedmom nebu, da. Da, srećan sam bio. Šta još? Mislim, naravno, sad to je isto, zato kažem, stresan period, jer ti posle toga, taj širi izbor je jedan u jednom danu, odnosno cele nedelje, ali ti si samo u jednom danu, pošto se raspoređuju kandidati, ne mogu oni da gledaju ovaj, više od jednom, da. I ovaj, posle toga ide taj uži izbor koji traje još nekih, možda 7, 8, 10 dana, sad sam zaboravio, ali tako nešto, desetak dana, ili gde ti si po ceo dan na fakultetu. Dobro. I ovaj, od ujutru do uveče spremaš sad sve te zadatke i prolaziš sve predmete ove stručno-umetničke. Mm-hmm. Ne sve, ali znači to je stručno-umetničke, a to su, znači ti prolaziš scenski pokret, balet, akrobatiku, borbe, dikciju i glumu, naravno, i tehniku glasa i glumu. Znači sedam. Mislim da je sedam. Da nema više. Tako da ovaj, taj isto, na primjer, period je dosta je stresa. Onda tu, naravno, sad tu postoje te međuljudski odnosi, odmah se jel, razvijaju u smislu, vi ste ipak svi dalje na neki način konkurencija. Jel? Da. Znate, kao da neko otpada, neko ostaje. Pa da, to je zanimljivo. Malo je kao Survivor. Znaš, ili tako neki onaj... Ovaj. Tako da, ovaj... Je onako, kažem, dosta stresno, ali i to prođe i tu se u principu dosta ovaj, lako odredi kome je mesto na klasi, a kome nije. A kako si ti spremao za prijemni? Dobro, bio si, to si nam već rekao. Bio sam te dve školice i tu sam se ispremao. Sad nisam nešto, mislim, u principu i ta priprema za prijemni nije ona nešto mnogo zahtevna, kako bih rekao. To je zahtevno u smislu toga što ti treba stvarno time da se pozabaviš, da te to zanima i da jednostavno to usvojiš, ono što kaže... U svakodnevnicu, kao da budeš deo toga. Pa dobro je deo, da, ali da što kaže ovaj, ako ste gledali ovaj film, nacionalna klasa, pa kad kao hoće Brana Floyd da polaže na prijem, pa mu kaže Berček, pa to treba da govoriš kao sad ja tebi ovo što govorim. Mislim, da, to je otprilike neka banalno gledano tajna glume. Treba da govoriš ono u svoje ime nešto, jel? E sad, kasnije se ti baviš, zato ideš na fakultet, mislim, za glumu, da bi naučio kasnije kako se neke stvari dalje razvijaju, kako se ovaj pravi lik i tako dalje, ali
u tom prosto početku i na samom prijemnom, ti potrebno je, po mom mišljenju, da dođeš i da izgovoriš neki tekst, šta to znači i šta hoćeš time da kažeš i da ga izgovoriš spontano, prirodno i u svoje ime, to je to. Tako da, eto, da se vratim na odgovor na pitanje, nisam se sad spremao, ne znam, Bog zna kako, stvarno sam se trudio da taj svoj zadatak, svoje zadatke, ja sam radio za dramski monolog Banović Strahinju, od Mihiza iz njegove drame, Banović Strahinja, a za komediju Duška Kovačevića Zvezdanu prašinu. I nekako sam se to koncentrisao na ta dva moja zadatka, to dobro naučio, tekst. I tako da nisam od onih glumaca, znaš, koga, ja nisam nikad, ja sam samo prošao i vidim svetla, upa i ja uđem na akademiju i kažu prijemni za glumu, super, ja skrenem tu i oni me prime. Znaš, ima ovih što kao ništa nisu se spremali i to. I kad si saznao da si upisao, ti si bio na sedmom nebu, to si nam rekao, i kako su tekle tvoje studije? Pa bio sam, da, sad na sedmom ili osmom, ne znam kom nebu, nisam sad, bio sam prosto jako nekako uzbuđen i svakako mi je to možda bila neka vrsta potvrde da je to dobro što sam ja to osetio da treba da idem tim putem. Da su oni u stvari prepoznali da ja imam dara, da imam talent. I posle toga, mislim, to je isto sad jako opširna tema i svašta mogu i da kažem u tom smislu, taj fakultet, moje lično studiranje je bilo jedno od najlepših perioda mog života i mislim da to dele i drugi studenti koji su bili sa mnom u klasi i mi smo i dan danas svi jako vezani jedni za druge, postali smo neraskidivi prijatelji, svi zajedno kao grupa. Što u principu nije čest slučaj nekad, jel? Ali se to nama desilo. Tako da, zaista, ja lično mogu samo najlepše stvari da kažem o fazi studiranja. Nemam, znaš, ona iskustva što nekad čujem da ljudi jedva čekaju da završe fakultet. Znaš, da sad kao im je mučno, da im je teško ili se nisu uklopili u društvo, dešava se to svašta, koliko ja znam, naročito na tim većim fakultetima, na ekonomskom baš ono isto tako. Pa da, dobro, ali i tu imaš verovatno, ja ne znam, to nisam imao, kažem, u svom iskustvu, ali imaš verovatno prilike da se formiraju određene grupe koje jedni drugim odgovaraju, a ovde ako se ne uklopiš u grupu, to ne može da se sarađuje. A šta ćeš da radiš, mislim, vas je 10 ili 12. Kao ti odskačeš jedini. Pa da, ili pa dobro, ili jedini, ili ako se to dese grupice, to nije dobro, mislim, jer vi ste i suviše mala ekipa, mali broj ljudi, da biste se nešto delili. Jel? A za ostale smerove na FDU, možeš da nam kažeš koje imaju tamo smerovi? Pa ne mogu sigurno da nabrojim sve tačno, ali mogu da donekle koga zanima, znači da kažem da tamo postoji i smer kamere, predmet filmske režije, predmet pozorišne režije, gluma, to smo pomenuli, ton, odnosno da li se to zove ton, mi to zovemo ton, ali možda se zove dizajn zvuka, ja mislim, predmet. Vidiš sad šta još ima od smerova. Za kostime, kostimograf, ili ima? Nema to, to je na primenjenim umetnostima. Aha. Mislim da je to na primenjenim. I kostimograf, i za scenografiju, za dekor, scenografiju. Jel ste vi kao usko sarađivali sa tim drugim smerovima ili kako izgleda ta vaša komunikacija? Ima nekih saradnji, da. Prave se, recimo, sad to se stalno menja, ne znam da li je to sada tako, ali mi u našem generaciji kad smo studirali, mi smo, na primjer, sarađivali sa studentima režije, tako što za njihov ispit, oni moraju da naprave vežbu iz režije, uzimaju glumce sa paralelne klase. Aha. I isto tako ovi filmski reditelji su imali mogućnosti da uzimaju glumce, ali oni su imali širi spektar, to je film, pa kao mogli su da uzimaju i starije i mlađe, nije bio pozorišni zadatak. Tako da smo najviše sarađivali s njima, u nekom trenutku možda i sa ovima i sa dizajna zvuka, kad su i oni radili, na primjer, mislim da oni imaju u jednom trenutku u toku semestra radio dramu.
Pa onda oni, pa slično kao podcast. Kao podcast, da, mislim da znam. Da. I onda i oni su imali potrebe da sarađuju sa katedrom glume, odnosno s glumcima, pa smo i sa njima nešto snimali u studiju i tako. I to je isto sve značajno i jako. Zato je naša akademija dosta dobra, jer prvo sve je na jednom mestu, to je jako važno, i onda ti imaš mogućnost da se susretneš, recimo, evo sad ja s mikrofonom, ajde dobro, ja sam već, da kažem, dosta amator glumac, u smislu imam već puno godina iza sebe rada, ali kada si klinac, kada si na faksu, pa se ti susretneš s mikrofonom, pa naučiš da je glasnije, da ćeš tiše bliže, kad priđeš bliže i tako dalje. I te neke osnovne stvari, i onda ti to služi prosto i dalje u karijeri, u poslu. Tako da mislim da je jako zato dobro što je naša akademija tu kompletirana na jednom mjestu. A si ti, ali neka uloga koju si igrao na fakultetu ostavila neki veliki utisak na tebe? Nešto da bi odvojao, da bi nam rekao? Pa vidi, svakako jeste, da. Mislim, dobro, to je period kada se čovjek dosta razvija i kada dosta misliš o tome intenzivno, o tim zadacima, malo ti to obuzima i tako, možda nekad i malo više nego što bi bilo potrebno, ali zapravo to mi i služi fakultet, da budeš tu 100% predan. I ja sam imao nekoliko uloga, na primjer, jako me je bilo, nekako ostavilo mi je to traga i dalje u karijeri, ta opčinjenost s Šekspirom kao piscem. Mi smo radili, ja nikad nisam u karijeri radio Šekspir, osim na fakultetu. Do sada, mislim, voleo bih da ga radim i u pozorištu profesionalno. To je jedan veliki pisac, možda najveći svih vremena. I ti na fakultetu imaš priliku da radiš šta god želiš od njega. Šta god želiš. Ti možeš sam da biraš zadatke, da predlažeš, mislim, u okviru teme, naravno, u okviru tog semestra kad se radi Šekspir. I to je, na primjer, nešto što bih mogao da savjetujem mlađim kolegama i studentima ili onima koji žele da studiraju, da kada studiraju već im, da daju sebi šansu da sve to što ih zanima, to i obave. Jer posle ti nemaš priliku to da radiš u karijeri. Retki su glumci koji, na primjer, imaju sreće da rade Hamleta, na primjer, ili Otela. A zašto? Zato što to se uradi jedna predstava. Ne možemo mi sad u svakom pozorištu da igramo Otela. Da. A zašto bismo, mislim, bez obzira što je to klasik i važno je da ga reditelj postavi u svom rediteljskom čitanju i tako dalje, ali u, ne znam, 10 godina ili 5 godina nekih pozorišnih sezona, Otelo se igra konkretno sad, mislim da se više i ne igra u Jugoslovenskom dramskom, na primjer, i to je to. Posle će se možda igrati u Narodnom neki drugi Otel, ali hoću da kažem u kontekstu mogućnosti glumaca da budu deo, na primjer, Otela, konkretno sam pomenuo jer je to za mene veliko delo koje sam i radio na faksu, zato sam i počeo da pričam, ti imaš priliku tada u tom trenutku i to opet zavisi od tvojih godina da li ćeš ti biti podela, jel tako, za ne možda igraš Hamleta sa 40 godina. Mislim, možeš u nekim slučajima koje je režija takva, ali u 90% slučajeva Hamlet igra mladi neki glumac, to je, Hamlet je mladi princ iz Danske. Da. Znači, ne može ga igra neki deda. Tako da, eto, hoću da kažem da je u stvari važno da studenti imaju svest o tome da je to najlepši period kada im je sve dozvoljeno i sve dopušteno i nema u suštini ni neke mnogo velike ni kazne, ni nema ni ne znam kakve nagrade, ali nema u tom smislu. Ali treba proći kroz to. Pa treba proći, treba se, da, upustiti, treba, znaš. I tako, eto, recimo to, na primjer, taj zadatak Otela mi je ostao kao sjajna stvar u iskustvu, i onda recimo isto jedan, to smo posle igrali u BDP-u, nego taj komad se zove od Martina McDone, Sakati Bili sa Ilišmana. Ja sam igrao tog Sakatog Bilija, to je kao momak koji je onako, da li paralisan u levom delu tela ili beše, uglavnom ima tako neku fizičku falinku, neki invaliditet, i to je, na primjer, isto recimo neki izazov za glumačkom smislu, i to mi je, na primjer, tim zadatkom sam se bavio dosta na faksu u tom jednom semestru, da mi je bilo onako malo izazovnije i teže. A opet se vraćam na ovo što sam rekao, i takvih uloga posle u karijeri
ne dešava se često. Znači misliš da svaki glumac treba da prođe kroz to, prosto to sad što se... Da, treba svaki glumac da, mislim svaki student treba da što izazovnije zadatke radi baš na fakultetu. Uh-huh. Jer posle, opet kažem, iz mog iskustva, mislim nemam ga ni malo, a i mislim da će se većina mojih kolega složiti sa mnom, nemaš toliko prilika za izazovnim ulogama. Imaš, dešava se, ali ne na taj način i tim intenzitetom kao što imaš na fakultetu. Uh-huh. A emocije, kakvu ulogu ima za tebe u glumi? Kako pa se emocija provlači? Da. Pa emocija je u glumi posledica. Emocija nije u suštini nije dobra u glumi da, je, da bude na prvom mestu i da bude i da bude istaknuta. Sad, da malo definišem ovo, možda bolje rečeno, kada kriješ, što više kriješ emociju, uh-huh. to je uspešnija ulog. Uh-huh. Jer kao i u životu, retko ko, je li tako, vrlo otvoreno i emotivno reaguje. I mi se trudimo da krijemo svoje emocije u principu, jel? U nekih banalnih situacija, ako vidiš nekog u pekari koji je ispred tebe u redu, a nešto ti se ne dopada, nebitno ima nokte, nećeš ti da se kao nasmeješ ili da emotivno, jel tako, reaguješ, nego ćeš da to možda primetiš i da sakriješ. Mislim, dao sam primjer jedan, možda nije skroz jasno, ali hoću da kažem, isto tako je i u glumi, kada se otvoreno emocija pokazuje, to je često patetično. To je često, mislim, ne znam da li se slaže publika sa mnom, ali ja mislim da ljudi ne vole, mislim, kako kažem, to je tamo gde se na primjer pokazuje emocije jako transparentno je TV novela. Uh-huh. Mislim, to nama nije, ja mislim da to nikome nije uverljivo. To je ljudima možda dopadljivo, to je ljudima onako da im prođe vreme i tako dalje, da prosto se tu nešto se tu dešava, neko, ali sigurno da ne proizvodi kod njih katarzu i ne proizvodi to što bi umetničko delo, bilo koje, da li je film ili pozorište, trebalo da proizvede u duši gledalaca, uh-huh. u toj konekciji koju imaš sa publikom. Tako da u tom kontekstu hoću da kažem da emocija može da bude apsolutno patetična, a kada je ona posledica određene situacije, određene radnje i sukoba u kom smo se mi našli, onda je ona iskrena i onda ona može da dirne gledaoca. Uh-huh. A to nije lako doći dotle, jel? Da bude posledica. Uh-huh. Pa dobro, baš ono zanimljivo sam te skroz. Ne, zanimljiv pristup za celu tu priču. Htio sam da te pitam sad za tebe, ok, ti si završio FDU, da li misliš neki glumac koji nije išao na FDU, da li će da bude isto uspešan kao i, na primjer, ti koji si završio taj fakultet? Pa što da neće, naravno, mislim da. Naravno da ne postoji dosta škola za glumu, mm-hmm. kod nas, mislim na fakultetsko obrazovanje. Koliko ja znam, postoje tri državne akademije, i ostale su privatne. Možda četiri, ne znam tačno, ali tri sigurno. Uh-huh. Prištinska, Novosadska i Beogradska. U principu, Fakultet dramske umetnosti svakako jeste nešto koji ima najveću tradiciju i ima logistički ono što sam malo čas govorio, a to je da su svi nekako tu na jednom uh-huh. mestu. I u tom smislu Fakultet dramske umetnosti ima jednostavno prestiž i prednost u odnosu na ostale. Ali to ne znači da neko ne može da bilo koju vrstu zanata nauči na drugim školama. Uh-huh. I na privatnim, i na naravno Novosadska akademija je fantastična. Fantastični glumci se tamo školuju i imaju isto tradiciju veliku. Takođe sad već koliko je prošlo vremena i ove neke privatne škole imaju neke svoje studente koji su sad već jako uspešni glumci.
Ti na fakultetu, ili si se bavio nekim poslićima ovako za sebe da zaradiš kao student, si radio je nešto ovako sa strane ili... Pa vidi, ja sam radio sam nešto možda tek kad sam upisao, znači pre nego što sam zapravo i krenuo studiram, to leto sam nešto vozio neki kamion, nešto neki kamiončić, pošto to mi je, su pomogli nešto porodično da me ubace kao preko leta nešto da radim. A posle toga, ne, prvo sam imao puno obaveza na fakultetu, jer kad studiraš glumu, ti si tamo u principu 12 sati skoro svaki dan. Tad sam prestao i da treniram judo i tako dalje. Ali sam kasnije, ja već vrlo rano počeo da radim. Mm-hmm. Mislim, već na fakultetu? Da, ja sam već u drugoj godini faksa počeo da zarađujem kao, mislim, to nisu sad ne znam kakve pare od kojih bi ja možda mogao da živim. Ali sam ih naravno zarađivao tako sporadično i to ti prijati i sad ti imaš za sebe. Imaš neki svoj džeparac, neki svoj dinar. I, to, razumeš, tako. I onda sam prosto posle kad sam završio, a vrlo brzo i završiš, mislim, prođe to ovako te 4 godine. Da. A u našem slučaju 4. godina je već kao da više i nisi student. Mislim, imaš ti neke teorijske predmete i glumu, ti spremaš diplomsku predstavu. Uh-huh. To je to. I imaš ove druge stručno-umetničke predmete gde takođe spremaš sad već onako celokupne zadatke neke, to kao neke vrste diplomskih zadataka. Tako da te 3 godine zapravo intenzivnog studiranja jako brzo prođu i onda posle počinješ da radiš, da se, mislim, koliko ima sreće, kako ima i tako. Ali više voliš pozorište ili ovako da snimaš filmsku? Pa ne pravim razliku neku, zato što film ima svoje, prosto svoj svet, svoj sistem funkcionisanja, isto kao što i pozorište ima svoj. Ono što je važno je čime se mi bavimo tu, šta radimo, dakle, koja je uloga u pitanju, koja je ekipa sa kojom snimam, radim, na primjer, ili s kojom radim predstavu, dakle, šta nas tu zanima, zašto smo se skupili, da to nije neka puka. Naravno, imaš i šljakerske poslove, dobro, to se dešava. Uh-huh. Naročito kad malo ipak nešto uradiš, pa onda i može da dopustiš sebi da malo radiš tako nešto što prosto ti znači za život finansijski, ali uvek se trudim da mi to bude fokus, zašto sam ja tu i šta hoću od tog dela koje pravimo zajedno i od te ekipe i tako dalje. Tako da to mi je na prvom mestu, nije mi da li je sad pozorište, film ili ne znam, serija, šta god. Eto, pre nego što krenemo na tu drugu polovinu, kako da kažem, priče posle tvog fakulteta, ali bi nam podelio sa nama neke tehnike da smanjimo tremu, da imamo lepši govor, malo dikcija, retorika da nam bude bolja. Pa što se tiče dikcije, ajde ovako, prvo govor, važno je da ti ne bude misao brža od govora, jer ljudi, znaš, imaš ove tako neke kad ih gledaš pa krenu u rečenicu, on ne zna ni šta je hteo da kaže i onda krene tako u rečenicu i priča, u stvari ne zna ni tačno gde je ta tačka, znači misao je mnogo brža od onog što govori. Uh-huh. Tako da, eto, prvo bih to možda savjetovao, a to je u stvari pitanje koncentracije. Je tako? I samim tim, kada znaš šta hoćeš da kažeš, samim tim nekako i manje bar imaš tremu, je tako? Jer si sigurniji u to šta želiš i šta ćeš uraditi. Druga stvar, sad dobro, govor u smislu dikcije, razgovetnosti i tako tih stvari, postoje neki, ko ima neki problem sa govorom, uh-huh, da li logopedski u smislu nekog govornog aparata, da ne zna da kaže sva slova i tako dalje, ide kod logopeda i trudi se da to ispravi. Postoje razne vežbe, brzalice, tako da to isto nije problem. Čovjek time, ako želi da se pozabavi, uvek može da to uradi. A što se tiče treme, ja imam jednu suludu teoriju koja mi nekad pomaže, ja je zovem zoom out. Zoom out? Zoom out, kao kad zoomiraš, uh-huh, obrnuto, odzoomiraš.
A to je, na primjer, sad primjera radi, ja, na primjer, imam tremu ovde što sam došao u vaš podcast i sad ja sam jako ovde pod tremom, tu su kamere, ovo, rasveta i to. I ja pomislim, čekaj, mi se, gde se mi nalazimo, u zgradi, ne znam, u studiju, dobro, ajde, šta je, idemo zoom out. Tu smo ti, a i u ovoj zgradi je još, ne znam, 100 duša. Kod nekih ljudi koji neka žena gore kuva, ovaj, dole kera vezuje i da ga prošet. I sad idemo još više, pa se nalazimo u jednom kvartu gde još gomila ljudi nešto radi. Ovi tamo su se sudarili, tako dalje, tako dalje. I onda shvatiš zapravo da si ti jedan delić nekog sistema i života koji se odvija. I da su uopšte ljude ne interesuje to što ti imaš tremu. Da. Kapiraš šta hoće ti ga i onda se olakšaš nekako. Kao potpuno je nebitno to. Pa da, okay, šta me briga što ti treseš tamo u sali pred predstavom. Mislim, razumeš, znači mnogo se drugih stvari dešava oko nas da bismo mi sebi dopustili da kao smo mi toliko važni da ako mi nešto pogrešimo će šta da se desi? Pa ništa. Jer trema ide iz toga, iz straha da se da nešto ne krene po zlu, je li tako? Pa i šta je gde se desi? Kao pa to ti kažem, znači šta, ništa, mislim, ovo će nastaviti kuva gore, ako ja sad ovde pljunem, slučajno, mislim, jel? Ovaj, tako da, eto, to je neka moja... I to koristiš uvek? Ovaj. Ma ne, uvek, pa ne, ja više i nemam toliko tremu, da, mislim, nemam neku tremu. Imam tremu, naravno, onu pozitivnu, pred premijeru, predstave... Jednostavno, znaš, nekako važno ti je da to bude dobro, važno ti je da se ispoštuje sve ono što si ovaj, radio na probama s kolegama i tako dalje. Ali nemam ono neku ludačku tremu da sad ne mogu nešto da znaš, da sprovedem, da uradim i tako dalje. Za koju bi ulogu rekao da si ti postao ovako baš poznat, ne znam, zapis? Pa ja sam u principu vrlo postepeno se razvijala karijera, ali ajde, svakako je Baća, uloga Baće onako regionalno poznata, mislim to svakako u smislu kao i da gledaju i Hrvati i Slovenci, jer kad sam, ja nisam ni to očekivao, kad sam išao tamo malo ono putovo i tako na nekim premijerama u Ljubljani ovde, onda stvarno vidiš koliko to ljudi gleda i onda tako da svakako je ta uloga onako jednu najširu popularnost donela. Ali pre toga sam ja imao, na primjer, igrao sam u Čizmašima, to je serija koja je bila na RTS-u u onom udarnom terminu, što se kaže da sam igrao jednu od većih uloga, pa onda Ubice moga oca, to mi je isto donelo. Samo što sam u tom periodu karijere više bio jednog onaj glumac, niko ne zna ni kako se zovem, niti ovaj, čak ne znaju ni koga igram. Mislim, ne znaju ni sad kako se zovem, ali znaju da sam Baća, razumeš, tako da to je... A te nervira to ovako? Ma ja, ma ništa mene, mislim, u tom smislu, nemam taj odnos kao... Nisam ja javna ličnost, mislim, nije mi to posao u stvari, nije moje zanimanje javna ličnost, pa da me sad nervira. To je samo posljedica tvojeg rada, mislim. Posljedica, da, prosto mog rada i mojih i uloga i jednostavno mog posla u stvari. To je, da, što kažeš, posljedica mog posla, a ne posao. Ali jedna uloga može da promeni karijeru nekog glumca? Pa može da je preusmeri, može svakako dosta da utiče. Da li može da promeni u kontekstu, jedno je karijera, zavisi kako u stvari gledamo na karijeru, kako je doživljavamo, da li je doživljavamo kroz uspeh što više, na primjer, poslova imam, pa što više u stvari love zarađujem, ili je gledamo kroz prizmu koje su to u kontekstu glumca, koje su to uloge koje ja ostvarujem, koji su to projekti u kojima učestvujem. Tako da u tom smislu zavisi, ovaj, jer ja mislim da najviše u stvari može da utiče na karijeru samo taj samostalni rad na sebi, jer gluma se razvija u tebi celog života. I ti ne bi, zato smo i svedoci često kad ljudi stagniraju kao glumci. Imamo neke kolege koji su vrhunski bili glumci i dalje su, ali prosto stagniraju u nekom svojim opsegu uloga, vidi se da dalje prosto njih ništa drugo ne zanima, da se ne bave literaturom nekom dubljom koja pripada dobu koji žive sad, nego žive, na primjer, kao da su i dalje u 20-im i tako, recimo. Da. Tako da, ovaj, po mom mišljenju je to za karijeru u stvari najvažnije, da se ti uvek baviš
jednostavno sobom, da, iz različitih perspektiva. A svakako da je tako neka uloga koja eto, napravi nekome veliku popularnost ili šta ti ja znam, može da ti promeni jedan tok karijere, ali mislim da čita u karijeru teško. Ne može. Pa ne, mislim, to je jako je duga, naš posao, glumačka karijera traje možda čak i 50 godina. Mm-hmm. Ako gledaš, na primjer, ja sam počeo, znači, profesionalno glumim sa 18, znači ja kad budem imao 78, ako Bog da da sam živ i zdrav, ja ću imati 50 godina karijere. Mislim. Da. Znači, jer glumac ne ide u penziju. Nije to, ne ideš ti sa 65 godina u penziju. Penziju nema, možda da, ideš kao iz pozorišta, eventualno. Da. Ali ti ćeš nastaviti da imaš uloga deda. Mislim, da. Deda neki koji, brate, treba da ima 80 godina, ko će, evo, on će, ko je živ, mislim. Da. Nažalost, da. Tako da, eto, da, to je što se karijere tiče, mislim da je to jedna izuzetno dugačka stvar i to je što kažu ono, maraton, a ne trka na 100 metara. Da. I svedoci smo mnogih koji tako naprave neki kratak uspeh, da. Ono, ali nema, ako nemaš materijala, nema ništa od toga. Kako ceniš obrazovanje i kulturu danas? Pa, nisam neki optimista po pitanju kulture i ni obrazovanja, ali moram da priznam, ne samo kod nas kao mi ovde u Srbiji, jer smo mi, ne znam, ovakvi, onakvi, nego generalno mislim da civilizacija srlja u jedan ozbiljan problem. Ne želim sad da nekog da motivišem i ovako mlade ljude, šta posle faksa, kao ništa. Ne želim, stvarno, malo se šalim, ali mislim da mi zloupotrebljavamo tehnološki razvoj. Mi kao ljudi, kao rasa ljudska, znači mi smo dobili taj internet u suštini u dobre svrhe. Mislim, mi treba ga koristimo u dobre svrhe i postoji mnogo dobrih svrha, ali mi to ne radimo. To jest radimo, ali vrlo selektivno. Mi stojimo u redu za nebitno kifle i svako bulji u telefon. Znači, nema više kontakta među ljudima. Da, to jeste bolest. Da. To nije normalno. Mi to ne zapažamo, što je najgore od svega. Zapažamo ovako, na nivou, sad ti ja tebi kažem, ti kao, vidiš stvarno, kao da. Ali u suštini, to je tihi ubica. Jer to nas ne boli ništa. Čak nam i prija. Brate, što, brže će mi proći vreme dok izvrtim nešto. Da, ono, dopaminski šokovi, vrtiš pa da, na Instagramu, TikToku. Ajde da ne prije, zato kažem, selekcija, ako neko stoji u tom redu i čita, ne znam šta ga zanima, on je biolog, pa čita koje su nove vrste, nešto saznaje novo, zanimljivo, nešto važno, onda je to još i korisno. Ali opet ni to ne treba stalno da radiš, jel? Ali ako radiš ono dokono ništa, u stvari, ja ne znaš ništa radiš, a to je da, što ti kažeš, neke senzacije dobijaš, dopaminske šokove, kao gledaš neke slike ili guzice ili šta god koga zanima, ti zapravo ne radiš ništa. Razumeš? Ti uspeo se odvojiš od toga? Si uspeo da izbalansiraš u svom životu? Ja svakako jesam. I ja nekad upadnem lično u tu zamku, naročito recimo na snimanjima kad čekam. Pa onda kao se uvatim, ali često nosim knjige sa sobom, pa onda čita knjigu, ali umem naravno da se kao, ma vi, i onda se i ja, znaš, to kažem, to je tihi, to je suptilno, ti zaboraviš da listaš neki, znaš, aplikaciju ili nešto. Šta sam teo da kažem za, da, ali to je, znači, poenta priče je ta otuđenost. Mislim da ljudi postaju otuđeni i onda zauzimaju te lažne identitete, to je bilo koja društvena mreža ima lažni identitet, mislim. Pa nismo mi svi tako lepi uživo kao na Instagramu, u principu. Niti smo smešni kao na Twitteru ili, ne znam, pametni ili šta god. Tako da su to u stvari zauzimanja lažnih tih identiteta gde ti imaš sve lažno, lažnu hrabrost, lažan stav, mislim, znaš, čovek će da uđe s nekim tamo u diskusiju,
preko kompjutera, odnosno ekrana, a uživo drugačije. Drugačije priče, da. Pogledaš nekim u oči, pa se gledate i ćutite samo. Pa to jeste, da. Tako da, eto, malo sam otišao dalje od ovog pitanja za kulturu i obrazovanje, ali to je nekako sve povezano, po mom mišljenju, kako ja osjećam svet i u kom pravcu ide. A misliš da će biti sve gore i gore kako vreme odmiče? Ja se plašim da da. Plašim se da da, ja pratim, da kažem, iz neke svoje tačke, pratim taj neki razvoj, na primjer, ovog artificial intelligence sistema koji svakako će u jednom trenutku biti opasan. Nadam se da će biti svesti mozga na svetu, da će to neko da, kao što je nuklearno oružje, stavljeno pod kontrolu, mislim, da. Jel? Tako isto pretpostavljam da će i artificial intelligence u jednom trenutku da se stavi pod neku pod kontrolu. Za sada on divlja i samo mu se divimo kako je to super stvar koja može da proizvede sve. Tako da eto, to je recimo, to je sad, na primjer, povezano sa obrazovanjem i kulturom. Dakle, više sa obrazovanjem. Ti danas možeš, sad kao da otkrijem studentima, mada oni vjerojatno to znaju, da ti artificial intelligence napiše rad. Da, ChatGPT, brate, napiši mi ovo, ne znam, i to i tako dalje. On ti izbaci, ti sediš, piješ kafu, izbaci ti ovo, ti si to, sad vjerojatno će neko morati tebe da ispita o tome. Ali opet se skraćuje jedan proces tvog ličnog zalaganja. Opet se skraćuje proces tvog, da kažem, sažvakavanja te neke materije, pisanja tog rada i šta ti ja znam. Tako da, što se tiče eto i obrazovanja, mislim da je to, može da bude i dobro i opet i dobro i loše. Znači, mi možemo to da koristimo i u neke svrhe koje su pozitivne, ali ljudi često to ne rade. Zato što su ljudi kvarljiva roba u principu. Preće nas neko nagovoriti da nešto rušimo bez posledica nego da zidamo. Da. Razumeš? Ovo zidaš, moraš da se potrudiš pa da posle ti budeš i umoran, a nemaš ništa od toga. A da rušiš, a da nemaš ništa od toga, što super, malo se izduvamo. Tako da eto, to ti je a što se kulture tiče takođe, znaš, kultura je prvo nije, što kaže Vladeta Jerotić, obrazovan onaj koji je pročitao mnogo knjiga, završio fakultet i tako dalje. Obrazovan je onaj koji ima obraza. To je suština obrazovanosti. Dakle, neko koji je u tom pozitivnom smislu seljak, koji je zemljoradnik, može da bude mnogo obrazovaniji od čoveka koji ima 3 doktorata, a nema tih vrednosti ljudskih koje su zapravo kultura. Tako da i ja i kulturu gledam kroz te ljudske vrednosti zapravo. Mislim da je to ono što i sad konkretno nama kao Srbima, odnosno Srbiji, ljudima koji žive ovde, nedostaje, jeste da se malo podsjetimo tih ljudskih vrednosti koji ne želim uopšte da prejudiciram i da sad nekog ja guram u, ne znam, pravoslavlje ili budizam ili šta god, znači ne, ali probajte da nađete te vrednosti negde. Neću da kažem to vera je, za mene jeste vera. Vera je nešto što, gde ja lično mogu da pronađem vrednosti. Što kaže Dostojevski, možemo da pričamo da li Isus Hrist postoji, ne postoji, nije važno, ali ne možemo da pričamo da to nije najbolji uzor čoveku. Uzor kao po onom što piše tu, dakle da li je izmišljeno ili nije, nema veze, ali uzor. E u tom smislu mislim da ljudi treba da pronađu svoje vrednosti u čemu god oni smatraju da je važno, ali da pronađu te prave vrednosti. Ali opet se uvek sve vrti to oko porodice, oko, je li tako, glavna tačka odakle klija kultura i to seme je porodica. Kakvu ulogu za tebe ima porodica? Pa najveću moguću, jel? Najznačajniju. Mislim, naravno da je individualizam takođe izuzetno važna stvar čovekovom životu, ali porodica je ćelija društva. Mislim, to su čak i ove, kako se zove, osnovne teorije, ono, kad učimo u školi. Porodica je ćelija društva. Mislim, jeste, to je tako. Jer mi svi iz porodica
Dakle, ne mora da bude porodica biološka, naravno, ja sad mogu da se obratim i ljudima koji su u domu, to su teške sudbine, jer upravo zato što imaju odsustvo tog, te zajedništva, u stvari, zajedništva. Znači, ne znam, oni jesu u zajednici, ali zajedništvo tamo nekada ume da bude problem i zato se nekada razvijaju neke onako tužne sudbine. Ali suština je, dakle, u toj ćeliji odakle mi idemo dalje u život i odatle mi nosimo tu kulturu. Posle ćemo mi doći do toga da je kultura i da pročitaš nešto i da pogledaš neki film i da odeš u pozorište i tako dalje. Ali ova osnovna kultura, to nama trenutno fali. Fali nam i ova druga, ali ajde da krenemo od ove osnovne. Da, od ove, znaš, to je bazirano na vrednostima. Sada se vratimo malo unazad. Hteo sam nešto da te pitam, zaboravio sam. Vezano za mlade glumce, ti si rekao da svako gleda svoj uspeh, neko gleda kroz, ajde, taj posao koji ima novac, a neko kroz projekte. Šta misliš da mladi glumci više gledaju? Taj, ajde da kažemo, kintu ili te projekte na kojima rade da se više usavršavaju? Pa vidi, mislim da opet i to ne treba generalizovati. Mm-hmm. Ima raznih mladih glumaca. Iba ja sam sretao glumce mlađe, dosta od mene, jel, mlade glumce koji su, koje vrlo interesuje da naprave dobre uloge, koje interesuje, ajde da kažem, nešto slično što je mene interesovalo njihovim godinama, na primjer. Mm-hmm. Ne želim da se poredim ni sa kim u tom smislu, ali kao, ja, jer sam, ako sam ja to radio, valjda ja smatram da je onda to i dobro. Tako da, zato ću ti ga, a ima i glumaca koji drugačije to doživljavaju mladih, jel? Ali po mom mišljenju je ovo jedini put. To je opet moje iskustvo. Mislim da drugačije nema mogućnosti da traješ. Ako nisi usredsređen na ono što te zanima do kraja i da ti to bude najvažnije. A šta bi ti, pošto si rekao i za ulogu Baći i za Južni vetar, koje su sličnosti mladih, na primjer, u Južnom vetru i u stvarnom životu? Ili ima neko poređenje i sličnosti? Pa vidi, nema šta, ima mnogo identičnosti, da tako kažem. Mislim, Južni vetar konkretno, to jeste serija koja je, odnosno film i serija koja bi žanrovski bila neka krimi, drama i tako, ima neki žanr kome pripada, znači nije baš ono suvi realizam, ali opet je ona jako puno inspirisana iz primera prosto koje vidimo u životu. I taj moj lik, imamo Baća koliko hoćete, u principu, mislim, sigurno. Svako od nas je negde možda sreo, možda neko nije, ali siguran sam da ih ima koliko želite. Isto tako raznih drugih naših junaka iz konkretno Južnog vetra, mislim da je to čak i normalna stvar, kako da kažem, jer to nije SF priča. Nije to da smo mi sad to radili po nekim, ne znam čemu, kao nego je to je neka vrsta ogledala života, ali iz te teme. Mislim, znaš, to je sad tanka linija, jer ljudi su i nas tako malo nekad i napadali, kao kako je to... Kao loše za omladinu. Pa da, loše za omladinu i tako, ali mislim, to je u okvirima u okvirima neke teme. Uh-huh. Mislim, mi se ne bavimo ljudima koji su elaboranti na farmaceutskom fakultetu. Mislim, to su ljudi koji se bave kriminalom, bave se trgovinom, drogom, oružjem, žive takav život i tako dalje. Dakle, to je tema, mislim, vam se bavi. I tu ima, ali ajde da ne pričamo o Južnom vetru. Eto, Ljubomir Bandović je baš rekao za njegovu ulogu da njega mladi na ulici tako gledaju sa poštovanjem. Pa li to isti slučaj i za tebe? Ili... Ali se vidi Ljubu, bi gledao s poštovanjem i da ne znaš da je glumac. Pa to, nego da. Kad ga vidiš, buraz. Nego znam da u nekom intervju je to spomenuo, pa eto baš da se vežem. Da se pa jeste, pa dobro, Ljubo Bandović, ne znam u kom je kontekstu rekao, on je prvo veliki glumac. To ljudi, svakako, da. Ljudi ga sigurno znaju, bez obzira na ulogu u Južnom vetru, gde je bio fantastičan, gde je napravio fenomenalnu ulogu, ali on je napravio još dosta fenomenalnih uloga, po mom mišljenju, u svojoj karijeri, i mislim da će ih tek praviti i tako.
Tako da sigurno da ga gledaju mladi sa poštovanjem, s obzirom da je on to poštovanje zaslužio. Ja imam problem s tim kad mladi gledaju nekog s poštovanjem, a to, taj nije zaslužio poštovanje, u principu. Uh-huh. Ne u principu, nije sigurno. Mislim, mnogi nisu. Mi danas imamo situaciju, ljudi idu na televiziju. Mislim, dobra, i to je već se toliko relativno postao. Televizija koliko hoćeš ima, razno raznih ovih onih. Pa sad više i to nije, ranije je to bilo, pojavio si se na televiziji kao. Znaš, mm-hmm. to je kao prostor gde se nešto, trebalo bi da se nešto važno dešava, odnosno da se o nečemu važnom govori. To je kao televizija, nešto što ide u etar, što bi trebalo da zanima dosta ljudi. Danas, naravno, kažem, ima milion televizija, ali opet, bez obzira što ih ima milion, mi nismo uspeli da sačuvamo to. Danas i na tim nekim možda prostorima koji su medijski najvažniji se pojavi neko, ne jednom, nego često se pojavljaju ljudi koji uopšte ne zaslužuju da tu budu, nego jednostavno, da, u stvari, možda i to hrabro treba da kažem, ne zaslužuju zato što nemaju šta da brane, mislim. Nemaju čime to da opravdaju. Pričam, znaš, ono, i za estradu, i za ovo, i za ono. Znaš, to su jednostavno problemi verovatno i sociološki, mislim. I to su u stvari i kulturološki i sociološki. Jer i onda se mladi tako ugledaju, zato smo počeli ovo, da, ugledaju na nekog ko u principu dobija poštovanje nezasluženo. Mm-hmm. Razumeš? I opet, naravno, to kratko traje svakako. I posle ništa. I da dođe neki novi... A misli da će i to dugo trajati isto? I da će biti još gore cela ta situacija? Ili... Pa vidi, u principu, ja ne mogu sada da predvidim, znaš, na koji način će se to odvijati, ali mi trenutno jesmo u fazi, dakle, mi smo sad došli u tu fazu što je sve povezano s ovom tehnološkim razvojem, što sam pričao. Mi smo došli u fazu da sad svako može da... na primjer, napravi neku svoju autorsku emisiju i stavi je na YouTube. Je li tako? Da. Svako. Znači, nema više selekcije nikakve. Bukvalno svako, jer više, ranije si bar morao neku opremu da imaš ovo, sad možeš da snimiš i telefonom, mislim, je li tako? Mm-hmm. Mislim, na bilo koji način ti možeš da nešto kao daš, da kažeš nešto. Sveća se Pele, kad smo bili studirali, je rekao, pazi, tada, kada nije postojao, tada WhatsApp nije ništa postojao, 2007. godina, tek je YouTube se, mislim, 2006. otvorio ili tako nešto. I Pele kaže, znate kao deco, ko će sutra biti ono vlasnik sveta? Onaj koji smisli aplikaciju, on je to tad tako zvao, koji smisli aplikaciju, i sad će se ovako rekao, ja sam svoj heroj. Uh-huh. Šta stoji iza toga? Stoji manje više sve ove aplikacije koje smo posle u budućnosti videli, TikTok, Instagram, Facebook, ovo, gde ti, sve je usmereno ka tebi, ka tvom ego tripu, ka nama, mislim, ka svakom od nas, da smo mi to, mi smo tu heroji naši, mi u iluziji nekoj, jel? Što je, mislim, bolesno. Umesto da budemo u životu heroji, mi a svakog tu, dana da. Možeš da budeš mali heroj u životu. Od toga da nekom pomogaš, nekoj babi koja je nebitno šta, ili mački, mislim, nije ni važno. Da li jeste bolesno to kad pa bolesno, mislim, užas. Kao, aj, kao nemoj više dolaziš u našu emisiju, kao ovo je zamišljeno, kao lepa priča i to. Šalim se. Kako si se snašao u ulozi producenta? Jel si neke prepreke imao tu koje nisi se susreo s njima u glumi? Pa svakako da. To je jedan generalno preduzimljiv. Moraš da imaš preduzimljivost. Moraš da prosto da imaš neku energiju za rešavanje tih problema koji nemaju veze ni sa kreativnošću, ni sa umetnošću, ni sa delima koje radiš, tako dalje, nego sa bukvalno ono životom, komunikacijom malo s ljudima i tako dalje, tako da to sam prepoznao da ipak ja to mogu i da imam to u sebi, tu vrstu neke energije da se nešto organizuje, da se nešto obavi. I onda sam, naravno da je meni glavni cilj bio i glavna ambicija da ja sprovodim naše te kreativne ideje. Dakle, ja sam imao kreativne motive da otvori producentsku kuću, ne
ove tehničko finansijske. Da ja, na primjer, imam vizit kartu. Znaš, ono kao, evo kao, ja sam direktor. Ne to, nego da mi napravimo nešto što nas zanima, što nas boli, tišti, što, ovaj, o čemu mi mislimo i tako. Tako da to su bili moji motivi, a očigledno da sam, s obzirom na rezultate koje sam do sad napravio, da sam ipak imao i taj sporedni talenat, a to je da mogu da izdržim taj pritisak, da to obavim sve, da se pozabavim nekim glupim, znaš, od, imaš milion sad situacija u produkciji, od toga kao kad se snima gde će sad, ne znam, da stoje stolovi za ručavanje, mislim, naravno se time bave drugi sektori, ali nekad da dođe dotle da taj problem treba da se reši zajedno sa, na primjer, produkcijom i tako. Tako da, eto, od tih sitnih stvari do nekih drugih, uvek je tu nešto novo, uvek iskoči neki, kažem, problem, nešto. Pa evo, vi sad radite ovaj vaš podcast, ovo je neka vrsta mini produkcije, pa sigurno vam iskoči milion, je li tako, problema. Da, to jeste. Tako da, eto, možda zamisliš kako je to kad ovaj, je u pitanju veliki set. A, sad, jedno zanimljivo pitanje, kako se glumci spremaju za uloge? Evo, na primjer, ti si za film Idingu Kristal bio i producent i ima si vodeću ulogu, glumio si kao Vuka, on je posle 8 godina valjda izašao iz zatvora i sad, na primjer, ali si ti imao kontakt s ljudima koji su bili u zatvoru, ali si čitao nešto o tome, kako si se spremao za tu ulogu? Ja sam i tekako imao sam kontakt baš sa jednim tipom koji igra čak i u filmu, ono, kad mi odemo na onu tribinu o povratnicima iz zatvora, ako se gleda film, on tamo govori, on je autentičan, znači čovjek koji je imao tu sudbinu da je bio u zatvoru jako dugo, sad neću govorim o njegovim, da komentarišem njegov slučaj, zašto i tako dalje. Čak i on to javno govorio, ali nije na meni da komentariše, tako da on je svakako neko s kim sam imao nekoliko razgovora, jer je bio jako dugo u zatvoru. I apsolutno literatura pomaže, je li tako, bilo koja, od filmske literature preko književne, da prosto što bolje razumeš taj karakter i te ljude koji imaju tu sudbinu. Znači, dobro. Što se tiče, eto, tebe i tvoje karijere, ti si poprilično poznat, ali ti nekad u nekim trenucima to zasmeta, prosto, ono, ideš, ne znam, s vrtacima na pivo, piće i ljudi te saleću kao može slika, može... Pa autogram. Da, svakako da ume to da bude nekad naporno, ali s druge strane ja se ni ne krećem na neki način, možda i zbog tog, iz tog razloga se ne krećem mnogo u tim nekim, da kažem, javnim prostorima u tom smislu, da idemo ne znam gde, a i moji prijatelji su većina isto iz mog sveta i tako da mi se više, ako pričamo o tom druženju, više se družimo onako intimnije bez prosto prisustva drugih ljudi, jer je činjenica da se dešava to kad odemo negde gde je kao mnogo ljudi, ne možeš normalno ni da razgovaraš, mislim. Pa to. Ali, ali navikneš na to sve i mislim nekako nije, to je, s druge strane, to je lepa stvar, znači da ljude zanima to što smo mi radili. Ja uvek, nikad nisam bio u situaciji da se osetim, koliko god da sam možda umoran ili nervozan ili nešto, da nekom kažem ne može se slikaš. Mislim da to nije ni normalno, ni na neki način je i to deo mog posla. Da. Da se slikaš ljudima. Ali si ti nekad razmišljao o tome da budeš režiser ujedno i glumac u istom delu, ne znam. Ti je padalo to na pamet? Pa vidi, to je svakako, mislim da za to potrebna još mnogo veća zrelost. Nego što ja još uvek imam. Mislim da je važno da to sve sazri u tebi do trenutka kad ti znaš da imaš nešto da kažeš na neku temu, i na koji način hoćeš to da kažeš, to je prosto režija. Ugao kako ćeš da ispričaš priču. Najkraće rečeno bi to bila režija. A ja još uvek to nisam, nemam još uvek tu, kažem, opet ni vrstu i životnog iskustva. Mislim da je to jako isto važno da to životno iskustvo
bude sublimisano isto tako u toj nekoj režiji. Znači, ako ti poznaješ neke situacije lično iz života, pa ti onda mnogo bolje možeš da ih i prezentuješ i razumeš kao reditelj i da ih postaviš, jel tako, kao da ih publici u stvari nekako u prvi plan izbaciš. Ovaj, tako da mislim da možda jednog dana, eto, ajde da odgovorim na to pitanje tako, da još uvek sam siguran da je to daleko od mene. Da, znači još si u tom procesu sazrevanja. Pa da, da. Da li misliš da Srbija i region imaju potencijala u tim mlađim generacijama, mladim glumcima što dolaze, tako li vidiš neki potencijal? Ima, da, da, ja mislim da da. Apsolutno smo, ovaj, mi smo generalno zemlja talenata, hvala Bogu. Ovaj, to je jako pozitivna stvar i što u sportu, što u umetnosti, što u nauci. Mislim da mi pravimo sjajne rezultate i to je, na primjer, isto nešto o čemu treba mnogo više da se govori. Da se govori mnogo više u medijima, u vestima, o nekoj ekipi koja je osvojila tamo ovaj, bronzu iz fizike, to je sad skoro bilo, možda ni ne znate, ovaj, na olimpijadi, odnosno na svetskom takmičenju iz fizike, nego ne znam da li je ova neka pevačica ovo ili ono, ili glumac, ili naš. Ne, tako da, mislim da apsolutno imamo potencijala u raznim sferama kod mladih, i isto tako u mom poslu u glumi ima fantastičnih talenata mladih glumaca. Naravno, svi oni moraju da se, u bilo kojoj oblasti, po mom mišlju, mora da se to razvija, da se to neguje, da se opet radi na sebi. Bez toga nema ništa. Gde sebe vidiš za 5 i gde za 10 godina? Pa, ni ne vidim sebe nešto, pravo da ti kažem, nigde. Pa mislim, tu sam, gde sam, nemam pojma. Nisam čovek koji mnogo se opterećuje budućnošću i niti nekako to ni predviđam, niti se nešto previše bavim unapred. Generalno smatram da da bismo nekako bili zaista srećni i zadovoljni, mislim da moramo da sednemo u trenutak. Moramo da živimo nekako danas. Jer i to je po meni posledica ovog brzine, ovog vremena i to. A gde ti nalaziš eto motivaciju za rad i generalno ovako? Šta bi mladima preporučio da kako da sebe sami guraju napred? Da. Pa vidiš, i zato sve vreme suptilno govorim o tome, jako je važno da mi znamo šta nas zanima generalno, šta nas ispunjava, šta nas, znaš, čovjek se, na primjer, ujutru probudi i shvati da želi da napravi, na primjer, drvenu stolicu, ali da ga to zanima, da posveti vreme narednih 2 nedelje da napravi, na primjer, drvenu stolicu. Ja dajem sad jedan banalan primjer, ali na tom primjeru možemo da bilo šta zaključimo kao temu šta nas zanima. Znači, ako ja sad se probudim i želim, ne znam, da snimim neki film po toj priči, ja moram to da definišem sebi i onda da idem u tom pravcu i da nema, ništa me ne može zaustaviti, jer me to zanima i to ću da radim i to radim. I u suštini je to ovo, što kaže ovaj moj junak iz filma, nije sloboda da radiš sve što hoćeš, nego da ne radiš ono što nećeš. Ti možeš i da, znači, kad god dolaziš u te neke makaze kad te život stavlja, ti uvek imaš u suštini izbor. Uvek imaš izbor. I eto, to, na primjer, jednostavno mislim da je to možda najbolji savjet, ako nisam previše konfuzan, da otkriju šta ih zanima i šta ih ono pokreće iz srca. Razumeš, i to je nekad možda bolja vodilja nego racio. Da slediš nekako svoje srce. Jer mi smo, na primjer, jedan primjer, kad sam ja bio mlađi glumac, mi smo napravili jednu predstavu, Osvrni se u gnevu se zvala, koju smo igrali u kući jednoj, u Šafarikovoj tamo ulici u centru, ispod ateljeja, smo igrali, to je bila dokumentarno
praktično dokumentaristička predstava, znači, jer ljudi dolaze u tu kuću gde je sve ono kao scenografija je zapravo cela kuća i sve ono što je i sede skroz oko nas, onako ne baš u krug, ali u P. I recimo mi smo tu predstavu pravili bez ikakvih financija, nismo imali pare da je sad, razumeš, Andrija Kuzmanović nam pozemljivo krevete na sprat, ovi su nam ne znam da li ovo, ovi ono, znači mi smo to sami napravili i na kraju smo još zarađivali super lovu od te predstave, zato što je bila dobra predstava, ali nismo mi mislili o tome da će to biti super predstava i da ćemo zaraditi od toga pare. Nego smo mi želeli da se bavimo tim komadom, tim tekstom. Mi smo želeli da napravimo tu predstavu na taj način na kako smo je posle i napravili. I, dakle, to je po meni najveća motivacija za mlade ljude. Da otkriju šta ih zanima i da se samo uhvate toga. I da uopšte ne misle na rezultat će uvek da dođe. I pare će da dođu, mislim, jer to je naravno vama najvažnije. Mislim, svima je. Ali ovaj, i to sve dođe sam. Znaš. Pa da, tebe za glume ne predstavlja posao, ti se budiš svakog jutra i srećan pa si jeste, to što radiš. Tako, i to je, tako da. Je. To je isto nešto, to smo preskočili da kažemo. To je ključna stvar. Ako ti promašiš svoj poziv životni, nije dobro. Onda ga menjaj. I to je, dobro je ako shvatiš da si promašio. Pa ga onda, ali menjaj. A ako ne shvataš da si promašio... Ode ti ceo život. Ode ti ceo, ali shvatit ćeš kad tad. To je problem. Što ćeš, problem je kad shvatiš 40 godina. 45, mislim, lupam. Da. I kao šta sad, mislim. To je, zato je ovaj, taj period mladosti užasno važan da se čovjek odredi. A bi neku poruku ostavio sad za kraj studentima, eto i mladim glumcima koji dolaze? Koju posluku porati? Pa nemam šta da, samo da budu svoji i da budu hrabri u tome šta žele i da sanjaju snove. I to je velika, važna stvar. Jer to je u stvari vera. Jel? Da veruju u sebe i u svoje snove. Eto. Hvala ti puno na divnom gostovanju. Hvala vam. Dragi gledaoci i slušaoci, hvala vam puno na pažnji i vidimo se u sledećoj epizodi.